Proteklih nekoliko dana u više odvojenih akcija gradova Srbije pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova zaplenili su značajne količine raznih vrsta narkotika. Na koje sve vrste nove opreme mogu da računaju pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u nastavku borbe protiv kriminala i narkodilera? Tema je o kojoj ćemo razgovarati sa resornim ministrom Nebojšom Stefanovićem. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala puno što došli naše novo jutro. Vidimo dosta aktivnosti, vidimo dosta uspešnih akcija kada reč o suzbijanju trgovanja narkoticima, ali tako i dilovanja te droge od strane raznih narkodilera, raznih grupa. U kom periodu su sprovedene ove akcije, u kojim sve gradovima? Ovo su aktivnosti koje su sprovedene u prethodne dve nedelje u 10 policijskih uprava u Beogradu, Novom Sadu, Pančevu, Sremskoj Mitrovici, Kikindi, Smederevu i tako dalje. I to je jedna stalna praksa koju ministarstvo sprovode. Dakle, ja sam to više puta rekao. Obično ljudi pitaju, a kada se sprovode te akcije? I imali smo jedno vreme čak i one veoma nekorektne optužbe. To se sprovodi jer imaju postoje neki izbori pa se zbog toga sprovode. Evo sad nema nikakvih izbora pa ne mogu da kažu da se sprovode zbog izbora. Ali to ne znači da ćemo ih ikad najaviti i ne znači da ćemo ikada stati. Dakle, borba protiv droge će trajati svakoga dana. I ako treba da se hapsi svakoga dana, hapsit će se svakoga dana. Dogod postoje neko koji učinio krivično delo koje je vezano za trgovinu narkoticima, prodaju droge našoj deci, policija tu neće imati milosti. Dakle, kada se steklo uslovi, dođe do operativnih podataka? Kada se dođe do podataka, ima dovoljno dokaza. Mi smo u ovoj akciji zaplenili oko 127 kg narkotika, dakle preko gotovo 2000 različitih tableta. Otkriveni su i dve laboratorije na teritoriji Beograda i Jagodine za uzgoj marihuane i to, da kažem, to je nastavak dobre akcije koja je bila i u prethodnoj godini, dakle dobra akcija u suzbijanju svih vidova trgovine narkotici. Evo, dilo ste našim građanima 126 kg marihuane, preko 250 g heroina, 44 g kokaina, 490 g amfetamina, 36 g hašiša, 732 tablete ekstazija i više od 1000 komada raznih tableta. To sve proizlazi iz tog, ali kažemo, plus iz tih laboratorija. Da. To je u ovoj akciji, dakle ovde je bio fokus da kažem, isključivo na narkoticima. Mi sprovodimo i druge aktivnosti na teritoriji Republike Srbije, dakle suzbijanje drugih vidova kriminaliteta i to sprovodimo isto tako svakoga dana. Svakog dana policijske uprave to rade. Ovo je bilo posebno vezano za drogu i na tome ćemo nastaviti i insistiramo. To je stvar kojom interesuje me borba protiv te droge najviše. Dakle, interesuje me i povećanje zaplena heroina i kokaina. To je nešto što nije toliko prisutno na našem tržištu. Na našem tržištu imamo više, mi smo više tranzitno područje. Više ima marihuane, ima više, da kažem, tih droga koje se veštački dobivaju u laboratorijama, različite tablete, ekstazija, drugih droga. Dakle, imali smo prošle godine prva laboratorija ekstazije zaplenjena, ne prva veštačke droge, ali prva ekstazija. I do sada, već ove godine, od ove početka ove godine, 13 laboratorija za uzganje marihuane je pronađeno i zaplenjeno. Dakle, mislim da policija radi dobro svoj posao. Ono što jeste važno je da kažem, svi oni koji imaju bilo kakvo saznanje da mogu videti da se nešto čudno dešava i da posumnjaju bilo kakvu trgovinu narkoticima, to odmah prijave policiji. Postupamo u svim slučajevima i mislim da će rezultati pokazati na kraju krajeva zaštiti naše dece da smo bili upravo što imamo ovako oštru akciju. Da, kad ste rekli ovo je stalno pri izbori, tako da objasnimo ljudima da policija stalno radi i kada se skupe svi podaci da se tek tada hapsi, da policija ne prestaje, da nije sad idemo u akciju pa narednih mesec dana samo radimo. Tako je, apsolutno. Ako postoji potreba da to uradimo i sutra, radićemo sutra. Ako je potrebno danas, danas. Dakle, kad god postoje dokazi, kad god postoje krivično delo koje se goni, mi ga gonimo i tu nema ni pardona, nema zaštićenih, svi su tu jednaki, pogotovo kad se tiče droge, dakle, slobodno nek zaboravi svako ko se lati droge da će imati bilo kakvu milost. I govori se o nekoj novoj opremi, je li tako? Mi nabavljamo non-stop novu opremu, dakle, pre svega hoćemo da opremimo jedinice kriminalističke policije, zato što bez savremenih tehničkih sredstava kojima se lakše vrši i nadzor i praćenje i, da kažem, presretanje različitih video komunikacije, vi ne možete biti u korak sa kriminalcima. Dakle, oni se opremaju skupljom i ozbiljnijom opremom da bi prikrili svoje aktivnosti, mi se opremamo boljom opremom koja omogućava otkrivanje. I policija mora, i mi zaista uložemo u Ministarstvo unutrašnjih poslova, uložemo u policiju. Ja želim da naša policija bude u regionu prepoznatljiva kao jedna na koju može se bilo ko osloni
da će posao završiti i da faktički Srbija će biti zemlja u kojoj će biti najniža stopa kriminaliteta u regionu. Da, nema zaštićenih, to je najvažnija nema stvar. Zaštićen. Ono što je važno jeste i činjenica, imamo i povratnike u tom, ajde kažemo, laboratorijskom smislu. To je bio zarobica pre, ajde kažemo, par meseci ili tako, koji je... Nažalost, negde, da... nažalost posle izlaska odsluženja dugogodišnje kazne, mislim da je to bilo 11 ili 12 godina zatvora. Nastio se istim. Faktički je odmah nastio isti proces i opet, da kažem, uhapšen za to. Međutim, važno je samo uvek imati punu kontrolu na teritoriji. Mi smo ovde dobrim operativnim radom i u saradnji kasnije dali smo te informacije makedonskim kolegama jer se on nalazio na teritoriji Makedonije, ali nevezano za njega, dakle sve ovo što se dešava na teritoriji naše zemlje, vi morate, mi smo počeli, da kažem, te časove koje imamo u školama, jer nam je važno da od malena, dakle to je proces, vi morate prvo da objasnite deci šta je opasnost droge. Da naša deca od da kažem, u najraznijem uzrastu shvate koliko je opasno. Da nema bezopasne droge, da marihuana nije nešto pozitivno i lepo i fino, a ne znamo, droga je droga, svaka podrazumeva jedan korak bliže smrti, dakle, prosto to uništava živote i korisnika, onih koji zlopotrebljavaju drogu i onih, naravno, koji su članovi njihovih porodica. Da, ovih dana se mnogo pisalo o tome da je u Južnoj Africi ubijen Arkanov ubica, Milan Đuričić. Da li je umeđu vremenu stigla zvanična potvrda ili nije? Ili potvrda se još uvek čeka? Još uvek, dakle, mi smo insistirali od prvog trenutka kada se u medijima pojavila ova informacija preko kolega u Južnoafričkoj republici posredstvom Interpola da dođemo do informacije da li je ovo tačno, s obzirom da se radi o našim državljanima, dakle da vidimo da li je to uopšte istinito. Međutim, do ovog trenutka nismo dobili zvaničnu potvrdu iz Južnoafričke republike. Mi čekamo, dakle oni su veoma oprezni, imaju procedure prilikom identifikacije tela preko svojih mrtvozornika. Dakle, sačekat ćemo, pošto bez zvaničnog papira sve ostalo bi bila nagađanja, dakle, absolutno, bez zvaničnog dokumenta, kada nam Interpol pošalje, odnosno Južnoafrička republika posredstvom Interpol, kada nam pošalje zvaničan dokument i kaže da je definitivno utvrđen identitet ubijenog, onda ćemo moći da izađemo s više informacije. Ja se nadam, oni su rekli možda danas ili sutra, ostaje da vidimo samo kada će to stići. Ali kad pogledamo ta dešavanja Južnoafrička republika, Latinske Amerike i tako dalje, postali su neka vrsta stecišta za neke odbegle kriminalce odavde, ali tako? Imamo ovog slučaja ovog Gavrića koji se takođe tretira kao učesnik ili Arkanov ubica ili učesnik u tom zločinu, u tom delu ubistva. Gde još čekamo njegovo izručenje, ali tako? Da, mi imamo situaciju da neki naši državljani faktički odlazeći u najvišu Južnu Ameriku učestvuju koristeći svoje znanja, da kažem, vojnička iskustva i da je tako nazovemo slično, koristi ih kao nekog ko obezbeđuje konvoje droge. I oni su ušli u tu vrstu posla, ne naravno svi, ali jedan deo tih ljudi, i zbog toga je i veoma zanimljivo da se prati njihovo kretanje, šta se dešava sa njima i mi smo uvijek zainteresovani, naravno, za privođenje pravdi svih onih koji su naši državljani, a da faktički učestvuju u izvršenju tih najtežih krivičnih dela, pogotovo ih vezano za drogu. Jer droga koja stiže iz Južne Amerike u Španiju i kasnije se distribuira najviše u Zapadnoj Evropi, može stići i do Srbije, može stići i do nekog našeg deteta. Dakle, mi smo veoma zainteresovani da sve kanale droge i one koje stižu sa Bliskog istoka, dakle, heroinske rute koje prolaze jednim delom kroz Srbiju i sve laboratorije, marihuane, veštačkih droga, dakle svega što stiže, ali i kokaina koji je skuplja droga, da isečemo i da ne dozvolimo da to ne ugrozi nijednog našeg državljanina, ali nijednog čoveka bilo gde u svetu. Budemo često iznenađeni vestima i da baš komentarisali, kažu uhapšen Srbin, taj član tog klana. Neki u Latinskoj Americi mi kažu, pa gde je taj stigo tamo čak? Da, zvuči nekad nevjerovatno, ali to pokazuje koliko kriminalci lako sarađuju, koliko sve te barijere brzo padnu. Zato smo mi imali dobrih zaplena sa strancima. Za njih je svet globalno selo, tako, bukvalno. Apsolutno. Zato smo mi imali dobrih zaplena, recimo sa nemačkom policijom, 300 kg kokaina u prethodnoj godini. Dakle, to je bila dobra aktivnost između srpske i nemačke policije. Isto to radimo i sa Austrijancima, i sa Belgijancima, i sa Francuzima, i sa našim regionom. Dakle, važno nam je da dobrom saradnjom sa svim policijama sveta pokažemo da policija može da deluje kao jedna globalna sila, da ne dozvoli da neko zbog formalne
granice ili neke takve vrste barijere može neometano da se bavi tim kriminalom. Jasno. Dobro, ajde da se sad malo vratimo još u Srbiju. Pojačana kontrola saobraćaja, to je ono o čemu svi građani pričaju. Šta kažu rezultati? Da li se vozači i koliko se pridržavaju odredbi novog zakona? Pa ono što je dobro, što smo imali, dakle, tamo gde smo primenili ono srednje merenje brzine, imali smo oko 25% manje saobraćajnih nezgoda i to je dobar pokazatelj. Dakle, mi nastavljamo sa radom na čitavoj teritoriji Srbije. Ono što je mene zabrinulo, to moram da vam kažem onako kao stanovnik ove zemlje, dakle, i kao ministar unutrašnjih poslova, ali i kao stanovnik ove zemlje, da smo mi, od kako se merila u ovom posljednjoj fazi od primjene zakona, kako se merilo, pošto radimo stalno, kao što radimo i u boru protiv drugih, isto tako non stop idemo u preventivu saobraćaju vezanu pre svega za alkoholisanost, da smo 100 ljudi identifikovali, dakle kontrolama, to je samo ono što je otkriveno, koji su vozili sa preko 2 promila alkohola u krvi. Da, to je zaista, to je van svesti, tako, van imali smo jednu osobu koja je imala u Kladovu 3,38 promila alkohola i imali smo u saobraću isključen vozač bicikla koji ima 4 promila alkohola. Dakle, da je neko živ, da je neko živ sa toliko u količinu alkohola. Apsolutno, ali da vam kažem, nevjerovatno mi da je 100 vozača u samo tom relativno kratkom periodu otkriveno. To je, ja ne znam da li ljudi shvataju koliko je to opasno. Ne samo po te ljude koji seduju, naravno to je odmah rizik po njihov život, ali oni time rizikuju da bukvalno budu nečije ubice, kao što smo imali nažalost slučaj da čovjek u stanju alkoholisanosti udari u ljude na autobuskoj stanici. To vam pokazuje koliko je važno da se radi na svesti. Mi to radimo baš sa našim osnovcima, radimo sa decom u prvom, četvrtom i šestom razredu. Učit ćemo ih koliko je opasan alkohol. I koliko to u saobraćaju, ok, volite da popijete, neka vas voze neko drugi. Taksi. Uzmite taksi, pozovite nekog prijatelja, otiđite bilo kako. Nemojte sedati za volan pod uticajem alkohola, pogotovo u ovim ekstremnim situacijama. Znate, tu su sad kazne od 30 do 60... Pa postoji ovi vozači koji, jel tako, voze kola. U 30 do 60 dana zatvora se izriče kazna. Odlično. Dakle, i veliki broj ljudi je već u prvim mesecima osuđen, mislim da je bilo već 40 ljudi posle prvih mesec dana primjena zakona, dakle, na izdržavanju zatvorske kazne zbog vožnje sa preko 2 promila. Dakle, ovo ću vam kažem, očigledno da je ovo problem. Očigledno da je ovo problem. Mi smo zato i doneli novi zakon i znam da su ljudi nekad kažu, ne znam, oštra je kazna, previše, ovako, čekajte ljudi, ne daj Bože da neko pogine. A šta je vredno toga? Zamislite da izgubite nekog vama bliskog iz vaše okruženja, porodice, daleko bilo, da li biste onda rekli da je oštra kazna? Onda biste pitali, a gde su bili da to spreče? E, zato smo mi na ulici, zato su saobraćajni policajci svakodnevno u aktivnostima, ne služi to za punjenje budžeta kako se često, to služi, ne znam. Vežite pojas, vozite u standardnoj brzini koja je predviđena zakonom, nemojte da vozite pod uticajem alkohola i neće biti nikakvih problema. Nećete ništa platiti budžetu, nećete ništa puniti. A i bahata vožnja je problem. Videli smo onog ludaka, malo te nešto je išao u suprotnom smeru preko gazele. Naprimer, i takvih pojava ima. To se može i utvrditi kako mi je stanju taj čovjek, ali to nije česta pojava. Ono što jeste česta pojava su velika prekoračenja brzine u naseljenom mestu. Ako vozite u blizini škole, u blizini gusto naseljenog mesta, ako vozite 120 na sat, a to zaista rizikuje život. Ako vozite pod uticajem alkohola, pogotovo nevezivanje pojaseva, i mi smo to pogotovo insistirali za decu. Dakle, deca moraju biti vezana. Razmišljajte o tome kada stavite dete na zadnje sedište, da ona mora imati zavisnosti od uzrasta ili specifično sedište koje se ugrađuje u vozilo, dakle, da bi zaštitilo dete, ili naravno uz onaj podmetač, ako je dete već odraslo, odnosno više u rastom, da uz podmetač možete mu vežiti pojas. Štitite, ako ništa, živote svoje deca. To je bar važno.
Da, pa kad ste rekli za punjenje budžeta, to mi je palo na pamet, pa si onda ovo Sarako pitao, kad ja sam bila na terenu i onda svako na terenu želi da bude tako važan novinar, i kažemo, zar ne mislite da ovim merama punite budžet? Onda sam rekao, poštujte zakon i nećete napuniti budžet. Pa da. Da, i onda sam si ja tako isto rekao, pa dobro. Vežete pojas, kaže, meni skupo je nevezivanje pojasa, kaže, ima vrlo jeftino. Kaže, kako, vežete pojas. Vežete pojas. I nema, ne platite ništa. Ne, ništa, nula skoro. Tako je, tako je, ne razgovaraš telefonom, imaš bluetooth. Ali važno nam je da radimo na svesti ljudi da se ne vezuje pojas da se ne bi platila kazna. Pojas se vezuje da spasete svoj i živote drugih. Često sam čuo, obilazim Srbiju i na tribinama me neki ljudi pitaju i kažu, ali koga ja ugrožavam ako ja ne vežem pojas? Pa čekajte, izgubite kontrolu, udare vas neko, vi bez pojasa udarite glavom negde u vozilo, izgubite svest i to vozilo udari u nekog na autobuskom stajalištu, na ulici, bilo gde drugde. A da ste imali pojas, možda biste mogli da iskontrolišete vozilo. Ako ništa, pa štitite, valjda vam je vredan i svoj život. Treba da se vratite toj porodici, kući, treba da se vratite prijateljima. Zašto da rizikujete svoj život? Za jednu malu prostu operaciju. Povučite sigurnosni pojas i vešte. Dakle, nevjerovatno. Da. Da pređe malo i na političke teme. Tako da, stigli smo i do toga. Dobro, ono što smo i razmatrali pre emisije, pitanje koje jeste važno, vidimo sve češće provokacije koje dolaze sa, ajde kažemo, te kosovske strane. Ramuš Haradinaj je najavio da će doći da obiđe Medveđu, susreti u rodnom kraju manifestacija. On je rekao da bi došao i u Preševu, i u Medveđu, i taj deo, a i u Beograd, ako bi bio pozvan i njegova poseta bi u tom slučaju, kako on navodi, imala protokol. Kakav bi on protokol mogao da ima kad je na Interpolovi poternici razne vrste zločina? Imao bi protokol da bude sproveden u prvi okružni zatvor i da tu nastavi služenje kazne na koje je osuđen. Dakle, naši sudovi traže Ramuša Haradinaja zbog izvršenja teških krivičnih dela i nema nikakvog protokola koji od toga može da ga zaštiti. To ovde se ne radi o politici. I mi to često ističemo. Ne tražimo mi njega zbog verbalnog delikta ili ga tražimo zbog nekog političkog dela ili zbog bilo čega slično. Mi ga tražimo zbog izvršenja. Dakle, učestvovanje, direktno učestvovanje i podstrekivanja i komandovanje nalogodavstva za teška krivična dela, za teške zločine nad srpskim civilnim stanovništvom. Dakle, što je i priznao u razgovoru sa našim kolegom. Tu nema bilo kakvog pardona. I ne može, možda može negdje u svetu da ga zaštiti politička funkcija i to treba služi na čast onima koji se tako ponašaju. A u Srbiji, onaj koji mi ne gledamo, kada postoji Interpolova poternica za nekim, kod nas nema bilo kakve vrste abolicije, da kažemo, e, taj nije kriv. Nećemo, stavit ćemo ga dok je na funkciji ili dok obavlja to, poštedit ćemo ga, poslije ćemo da vidimo. Nema poštede. Na kraju krajeva, ja ne mogu da se ne osvrnem na ono što se dogodilo, da kažem, teroristički napad na Srbe i na gospodina Marka Đurića, dakle, koji potpuno bez ikakve krivice, bez bilo čega da su uradili pogrešno, sve uradili u skladu sa propisima, dogovorima, pa ste vidjeli šta su sve uradili da bi tog čovjeka maltretirali. A onda ovakva vrsta pitanja. Mislim, ova dva nisu ni u vezi, da ljudi ne pomisli da se to izjednačava. Mi ovde tražimo, mi imamo poternicu suda za čovjekom koji je izvršio, mi ga sumnjičimo da je izvršio teška krivična dela i on mora se pojaviti pred našim sudom. Jasno. Evo, prošle nedelje ste učestvovali na Međunarodnoj konferenciji bezbednosti u Sočiju. Koje su bile teme? To je bila jedna od tema. Da li se gleda pozitivno na naš region sa aspekta bezbednosti i na Srbiju konkretno? Pa, upravo jedna od tema konferencije, pošto se ova konferencija koja se godišnje održava jednom, koja faktički ukazuje na sve bezbednostne, velike globalne bezbednostne pretnje i jedna od njih je svakako bila i tema terorizma, jer to je nešto što je veoma, veoma osjetljiva tema koliko god da je bilo tih konferencija, koliko god se govori o tome, snažnije povezivanje globalno ne može da ne pomogne. Slušao sam izlaganje ljudi iz zemalja koji imaju ogromne probleme i sa terorističkim udarima i koji imaju probleme sa različitim vidom saradnje organizovanog kriminala i terorizma u njihovim zemljama, koja se pre svega oslikava na finansiranje, da kažem, terorizma od strane organizovanog kriminala. Čak i podaci Evropola kažu da je od, da kažem, svih terorističkih napada koji su se dogodili u Evropi, najmanje 40% njih bilo delimično ili potpuno finansirano od strane organizovanog kriminala.
Dakle, hoću da vam pokažem koliko je važno razmena informacije i povezivanje globalno, da ne dozvolite da finansijski novčani tokovi koji idu od najviše trgovinom narkotika, oružja i ljudi, da ta finansijska sredstva ne dođu i da delimično mogu ili čak negde u potpunosti da budu preusmereni i na finansiranje terorističkih aktivnosti. Kriminalce baš briga. Dakle, zato mi moramo da, i zato se trudimo da na prisustvom na ovakvim konferencijama, to nije samo konferencija na kojoj vi pročitate ili održite svoj govor, već imate priliku i da se sretnete sa većim brojem ljudi iz delova sveta koji nam nisu tako lako dostupni i nemamo tako čestu komunikaciju sa njima, da vidimo šta to možemo zajednički da uradimo, jer nekad tokovi droge, tokovi novca, ljudi, oružja idu i preko neke od tih zemalja. Možemo da identifikujemo lica, možemo da se povežemo, da makar presečemo neku od tih akcija. Dakle, svaka takva vrsta aktivnosti je uvijek povoljna i pozitivna i pravi dobar bezbednosni ambijent za kažem, i za našu zemlju. Evo, nastavna strana politike. Putinovi telohranitelji obučavali pripadnike ministarstva unutrašnjih poslova, pripadnice naše jedinice, boravili u centru za obuku u Podmoskovlju, gde su završili obuku za upravljanje blindiranim automobilima. To je, ajde kažemo, nastavna strana politike. Mi imamo jako dobru saradnju i sa istokom i sa zapadom u tom smislu. Kod nas, imali smo ovu dobru saradnju sa Federalnom službom za obezbeđenje, koja faktički obezbeđuje i Kremlin, koja obezbeđuje i sve zvaničnike Rusije, koji su faktički kroz obuku vozača blindiranih vozila, ljudi koji se bave poslom zaštite štićenih ličnosti. Dakle, kroz nove taktike, neke taktičke radnje i, kroz tu obuku, zaista nam pomogli, ja sam na tome zahvalan, da unapredimo naš rad. Imali smo posetu američkih mornaričkih FOK, koja je sa našom specijalnom jedinicom radila na novim taktikama u nekim kriznim situacijama, upadom u objekte. Bile su zelene beretke, bili su ljudi koji su nam pomogli da proučimo kako oni rešavaju te situacije, na čemu smo veoma zahvalni jer su nam te operacije pomogli. Mi uzimamo znanje. Nas interesuje da dođu ljudi iz svih delova sveta da nam pomognu, da naši momci i devojke koji se bave policijskim poslom vide šta su oni usvojili, šta su oni naučili, kako se oni ponašaju i kako mi možemo da napravimo, zaštitimo živote naših ljudi, da u tim postupanjima bude što manje žrtava, mada su sa svim profesionalcima sa kojima sam razgovarao, su mi uvijek govorili da ne postoji nijedan recept, ne postoji niko ko može da vam garantuje da će u svakoj akciji svaki pripadnik službe bezbednosti ostati živ ili nepovređen, zato što su i teroristi veoma dobro obučeni i opremljeni, naoružani. Dakle, na nama je da uvežbavamo svakog dana da naši ljudi budu spremni, a da se trudimo da bezbednostnom obaveštenim delovanjem ne dozvolimo da se tako nešto ikada desi. Da, evo, znamo da mimo zvaničnog protokola ste razgovarali, ugostio vas je Nikolaj Petrušev, on je jedan od ljudi, tako smo čuli, iz najužeg Putinovog okruženja, kažu da je alfa i omega ruske bezbednostne službe. Kako je došlo do tog susreta? Pa, gospodin Petrušev je bio izuzetan domaćin, dakle, ne samo našoj delegaciji, već i svim delegacijama koje su bile tamo, i mi smo zaista imali, osim divnog gostoprimstva, imali smo i priliku, ja sam razgovarao sa njim i sa kolegama, dakle, o različitim bezbednostnim ugrožavanjima koji se mogu dogoditi vezanim i za terorizam i za organizovani kriminal. To je bio fokus našeg razgovora. I naravno da je izražena spremnost da se nastavi s ovim dobrim aktivnostima i u bilateralnoj saradnji između Srbije i Rusije u obuci naših ljudi, u usvajanju nekih veština, na kraju krajeva i proučavanju da li možemo da iskoristimo nešto od opreme koje koriste ruske službe bezbednosti za rad na terenu, dakle, kao što koristimo i zapadne, jer mi hoćemo da uzmemo ono što je najbolje od jednih i od drugih. Nas je interesuje, naravno, vodeći računa o finansijskim aspektima, šta možemo da nabavimo i šta je ekonomično održavanje. Ali, prosto, to su bili zaista dobri prijateljski razgovori u kojima ima prostora za saradnju. Tu je bio i zamjenik ministra unutrašnjih poslova, tu su bili ljudi, da kažem, iz Federalne službe obezbeđenja, mislim, dakle, svi naši partneri sa kojima razgovaramo o svim onim temama od, da kažem, toga kako da pomognemo da se naši navijači na svetskom prvenstvu u fudbalu ponašaju
normalno i nekoliko pripadnika MUP-a će biti prisutno i u Rusiji na svetskom prvenstvu u fudbalu. Dobro, ste li zvaničnu loptu svetskog fudbalskog prvenstva i znamo da pratite fudbal, na koga vi tipujete kada rečete? Ja ne pratim baš, da vam kažem, ja nisam baš jedan od onih koji prati fudbal. Ali zato da ja sve znam. Ali pa da je dobro obavešten. Čini mi se da ima neki izvore, koje neki drugi nemaju da. Ali ono što jeste tačno je da ja kažem ljudima obično na ovim fudbalskim utakmicama ljudima stižu rezultat, gledaju koliko je ko, ja gledam da nema nepovređenih, da niko nije priveden. Ja gledam druge brojeve u fudbalu. Međutim, važno mi je da naravno i naša reprezentacija bude potpuno zaštićena. O tome smo isto razgovarali sa kolegama. One ulažu ogromne napore. Dakle, ruske bezbednostne službe se izuzetno trude da svaka utakmica protekne, da kažem, u potpuno bezbednosti, da ne postoji nikakve šansa da se dogodi neki ozbiljni bilo kakav napad ili da tu bude narušavanje javnog reda i mira. Jer to je događaj koji privlači mnoge koji tako imaju je, te mozgove terorističke da i nešto pokušaju. I mi ćemo dati svoj doprinos, dakle, da zbog naših navijača, da neko od naših navijača ne bude izvršilac nekog prekršajnog ili krivičnog dela, dakle, bit će prisutni pripadnici naše policije koji će pomagati ruskim kolegama da sve proći. Ja ne očekujem bilo kakav značajniji problem. Ovom priliku mi pozivam i sve naše građane koje planiraju da idu da posete utakmice naše reprezentacije ili bilo koje druge na svetskom prvenstvu, da se ponašaju u skladu sa zakonima, da ne provociraju, da ne prave oni incidente ili bilo kakva druga dela, zato što to prosto neće biti, pokvareće i njihov ugođaj, a s druge strane, to neće proći bez odgovora ruske policije, dakle, to je potpuno izvesno. No, to je potpuno nepotrebno, to je jedna manifestacija koju svi čekamo i onda tamo još pogotovo naši da pokrije, mislim da se to neće desiti. Mislim da smo mi baš prijateljski narodi, tako da neće naši. Iskreno se nadamo da će sve proći u redu što se tiče naših, a što se tiče fudbala, nadam se da će naša reprezentacija imati puno uspeha i sreće. Pa ćemo da vidimo. Tako je. Hvala. Dobro, pratili smo zajedno i ova događanja oko hotela Prestiž, ili tako? Vidimo da je tu policija daje asistenciju, ili tako, izvršiteljima. Vidjet ćemo kako će se to završiti, ili tako? Ne možemo sad... To je stvar zakona, dakle, to je stvar odluke suda. Nije na policiji da procenjuje da li je neko u pravu ili nije u pravu. Mi moramo da poštujemo ono što sud naloži. Isto tako, svi oni koji postoje u pravnom sistemu naše zemlje moraju da shvate da je sudska odluka takva. Dakle, i kad imate sudsku odluku, ne možete da je gazite, ne možete da birate neki lakši put, zato što vam se ne sviđa kako je sud presudio. Dakle, i na kraju krajeva i ta druga strana ima neka prava. Ako uskraćujete tim ljudima neka prava, to isto nije dobro. Međutim, ono što se policija uvijek trudi je da pronađemo miran, pristojan način, dakle, da se u intervenciju uđe samo kada je to potrebno, odnosno da razgovorom sa ljudima ukažemo na sve što je moguće. I policajci su, i na tome sam zaista veoma zahvalan, hoću da pohvalim rad i ljudi na terenu, ulažu ogromne napore da sve situacije pokušaju da umire, da smire, da dovedu do rešenja koje nekad u ovakvim situacijama, ja potpuno razumem ovu situaciju, dakle, povišena je tenzija, ljudi su uzbuđeni, nije to laka situacija. Nisu ti policajci krivi ni za jednu ni za drugu situaciju, oni su tu da obave svoj posao, ali vidim da se trude da na jedan ozbiljan, odgovoran način dovedu svaku od tih situacija do nekog rešenja koje će biti tako da ne ugrozi bilo čiji život. I na tome sam zaista zahvalan na ogromnom radu koju ulažu. Puno hvala. Hvala. Puno hvala.